Na današnjem zasedanju smo utvrdili da vladajuća većina u stvari ne postoji. Odnosno da stranke koje su predstavljale vladajuću većinu na ovim izborima imaju ukupno 15 odbornika. Taj broj odbornika nije dovoljan da bi se održala sednica Skupštine opštine, odnosno sa brojem od 15 odbornika ne postoji kvorum. Ukoliko nema kvoruma, sednica ne može da se drži, samim tim nikakva odluka ne može da se donese. Ja bih samo hteo i da naglasim da ovo što se danas desilo u Skupštini nije bilo unapred planirano, da je to došlo spontano, iz razloga smo prosto ustanovili da ne postoji više vladajuća većina u Ivanjici i mi smo jednostavno građanima hteli to da pokažemo, da prikažemo da ova vladajuća većina u Ivanjici nije sposobna ni da održi sednicu Skupštine opštine, a ne da donosi neke odluke koje su bitne za sve građane. Ja sam u nekom kraćem izlaganju pre toga i rekao da sam način, odnosno način na koji su ove prve dve sednice sazvane, u najmanju ruku je nekorektan, jer se i prvi put i drugi put nama uz poziv za sednicu ne dostavljaju predlozi lica koje treba da vrše najviše funkcije u ovoj opštini. Tako da mi na konstitutivnoj sednici nismo znali ko je kandidat za predsednika opštine i predsednika Skupštine, a na današnjoj sednici gde treba da se bira VD direktora komunalnog preduzeća, nismo znali ko je kandidat za direktora tog preduzeća. Dobili smo materijal od preko 670 strana o kome smo trebali, u vezi kog smo trebali da se spremimo u periodu od samo 7 dana, a opština Ivanjica nije uspela u roku od 14 dana da nam spremi zapisnik sa prethodne sednice, pravdajući se nekim njihovim tehničkim problemima. Smatramo i da smo na današnjoj sjednici vladajuće većini pokazali kako ova skupština funkcioniše kada u njoj postoji opozicija, da Ivanjica izgubila 4 godine u periodu kada opozicije nije bilo i da jednostavno oni moraju da se naviknu na to da opozicija postoji i da tu istu opoziciju uvažavaju. Ja bih hteo da kažem da smo danas videli da ta vladajuća većina nije sposobna da se informira i konstituiše kako treba, a kamoli da vrši vlast i da uradi nešto dobro za građane Ivanjice. Ono što se danas videlo i ono što me jako raduje da smo mi iz opozicije jako jedinstveni. Drugo, ja sam na prethodnoj sjednici rekao da činjenica da je samo 43% uz sve ukradene glasove, 43% Ivanjičana glasalo, da 57 nije, da ova skupština i nije legitimna, tako da bi bilo najbolje da se izbori u Ivanjici i ponove i da ipak neka verifikovana većina glasača izađe i da izabere sebi vlast kakvu Ivanjica zaslužuje. Znači, oni nisu sposobni, oni nisu smeli nikako da odbornike od jedan put tamo stave, već izgleda da im je bilo vrlo važno da se dokopaju tih funkcija, nisu vodili računa o tim tehničkim stvarima. Oni bukvalno imaju sa 15, čak da su svi došli, imali bi 17 odbornika, a za kvorum, za održavanje sednice je potrebno 19. Oni taj kvorum bez našeg učešća ne mogu da imaju i sva je prilika da će Ivanjica u zakonskom roku imati nove izbore, što bi bilo i najbolje za građane Ivanjice. Da li je cilj vašeg današnjeg izlaska upravo to da vlast padne i da idete na nove izbore? Pa mi nismo stvarno planirali, ovo je sve spontano sve, kada je sekretar Skupštine pozvao one odbornike koji su trebali da budu odbornici, a još nisu verifikovani da napuste, onda smo im i napustili, jednostavno nije bio to cilj, ali smo videli da zbog njihove greške oni ne mogu više da naprave kvorum od 19 odbornika u nikakvoj varijanti zakonskoj i da je u stvari rešenje najbolje, ne zbog nas, ja ne znam kako ćemo mi proći na novim izborima, ali za građane Ivanjice, građani Ivanjice zaslužuju u svakom slučaju bolju lokalnu vlast i to je to. I mi ćemo težiti ka novim izborima. Je li ovo najava da ćete i na sledećoj skupštini uraditi izbor? Verovatno. Vlast, odnosno predsednik skupštine, tvrdi da opozicija bojkotom izbora blokira rad opštinskih organa, a na prvom mestu pominju komunalno. To je od izabranja svog direktora, a nema, kaže, niko ko bi mogao da više plate i druge obaveze koje komunalno ima prema građanima. Ja smatram da je to samo jedan patetični pokušaj da se propust koji su oni napravili prevali na opoziciju. Znači, cilj svake opozicije je da smeni vlast
koja nije sposobna tu vlast da vrši i da na vlast dođu oni koji će to moći da rade. Dakle, kada mi pobedimo na narednim izborima, bez obzira kada ti izbori budu održani, mi ćemo uraditi, da kažem, čitav taj postupak na način kako je to najbolje, na način kako je to moguće, kako treba, i ja sam siguran da zaposleni u komunalnom da će dobiti svoje zarade sigurno na vreme. Znači, da nismo mi ti zbog kojih oni ne mogu da ostvare svoje pravo na zaradu, a ukoliko do toga dođe, jedini krivac za to je ova vlast, jer ne znam kako može opozicija da bude kriva ako neko ne dobije platu, naročito neki budžetski korisnik.